Nađi svoj mir i počivaj u njemu, dragi naš, uvek ću te pamtiti po vedrini i osmehu. Prerano si napustio ovaj svet, nema reči utehe kad odlaze voljeni. Potresnim rečima praštaju se prijatelji Odači, Ibrahimoviće, pevače, Spirota koji je pronađen mrtav posle novogodišnjeg nastupa, a za koga se sumnja da je izvršio samoubistvo. Na društvenim mrežama već 5 dana njegovi prijatelji ili poznanici opraštaju se od njega. Niko od pevačevih prijatelja nije mogao ni da pomisli da bi mogao sebi oduzeti život. Od muzičara se opraštaju sa velikom tugom. Ostala sam bez teksta, počuvaj u miru, neka te anđeli čuvaju, brate moj. Izgubiti tebe prvenstveno kao čoveka i prijatelja veliki gubitak. Moj druži, brate moj, neka te anđeli čuvaju, počuvaj u miru, reči prijatelja koje slamaju srca. Podsjetimo, pevaček klaviturista sa juga Srbije pronađen je mrtav posle proslave nove godine. Kako se nezvanično saznaje, on je svirao u jednom lokalnom restoranu i posle toga je kako se sumnje izvršio samoubistvo.